Stefane, na sceni je bio, je kod nas na sceni i 14. i 15. i 16. Ide dalje. Ono, kao što je Saša nekad rekao, ide dalje, ide dalje. Mama je tu i prijatelj, je li tako? Godina i jače. Aco Pejović. Prva pesma koju nam peva ovaj momak iz Kragujevca. Bila je kritika komentara i saveta da nešto valja, nešto ne valja. Ako je radio, umeđu vremenu, možda će pokazati da je bolji. Kad u život dođe mrak, tada moraš biti jak, to mi kažu drugovi. A ja čutim naravno, i za mene odavno ne ostaju tragovi. Evo godina i jače, duša mi za tobom plače, kad u snove dođeš mi. A te mi osmeh sakrivaš i teraš me da vidim dno, noću me tugom pokrivaš, a najlepša si namerno, gde si mi sreću sklonila, jer godina mani je tu, a tugu mi poklonila, za uvek večala za nju. Je li ima dva? Idemo dalje, ajde. Tri, da, imamo Ana Bekuta, Jelena Karleuša i Marija Šerifović. One su dale da. Prilika za drugu pesmu, baš voli Ace, jel? Da. I jednog Ace i drugog Ace. Leti, a ja nemam krila da im ode. Za niko nema da mi doda nož da se izbode. Ovaj, zapišite mi broj, Aca Lukas. Samo tražim na tvom licu jedno zrno pravde, za niko neće da mi kaže, gubi se odavde. Zapišite mi broj, privedite me sutra, jer koga i za noć, taj veruje ujutra. Oduzmite mi sve, ja ići ću na rukama da dođem do nje. Četvrto da je dobio od vlasnika ove pesme. Od Lukasa. On se slaže da je ovo okej. Okay. Mali ritma. Četiri da se sada ima. Još dvoje člana slušne žirije mu nisu dali glasove i ta jasna osoba se nije izjasnila da li da ili ne. Zapišite mi broj, privedite me sutra, jer koga i za noć, taj veruje ujutra. Oduzmite mi sve, ja ići ću na rukama da dođem do nje.